da te je probudila Zorica, da su te probudili pitanja gledaoca i produkcija. Da tvoju informaciju, ja sam stao što se tiče sa Zorice. A moram da ti kažem, jer Zoricu pominješ stalno. Okej, bez Zorice. Što se tiče Zorice, ja sam stao. Jako mi je rekla da pušim kurac i ja, moj otac. Jako je rekla, sam, pa dobro, vau. Pa da li ćete stvarno to da radi? Pa ti si najsujetniji, umani si udari ovdje dečka, koje sam izučin. E, vidiš šta radiš? Kako, brate, ne radim? Jesi svestan da ja imam možda jednu kaznu za Bilala prve večer? Ne interesuje me, ne pratim tvoje kazne što se Zorice tiče. Ja pratim jer znam na pamet ugovor. Kazne nisu tema vaša. Ja sam stao što se tiče Zorice, da ne bi Zorica bila ta koja mi bosi, a ja sam razložio zašto sam to uradio. Na pamet znam ugovor, na pamet. Kako, koga to pravila znam na pamet. A svaka ti čast, ali ja tebe nisam jednog momenta uvredio, niti to sve što si pomenuo. Ni jednog momenta. Da završi. Znači, ja priznajem da hodam po tankom ledu i ja to hoću jer ste vi mene takvog tražili. Ali ja te ne guram, niti dobro. Ja te ne diram. Mogu završi. Možeš, vrate. Okej. Vi ste mene takvog tražili, došao sam... Ja te nisam takvog tražio. Evo, ne možeš. Pa nisam te ja takvog tražio, ti si se mene nakačio, brate. Okej, svi osim Mikice ste mene takvog tražili i dobili ste me. Ja sam kao i Brandon došao u miru. U meni ima 16 karaktera, 16 različitih ljudi. Ja sam blizanaca i ti isto. Idemo, radimo. Batice, nebitan si. Nažalost sam i ja. Dečko koji je patentirao, nebitan si dok si, ne znam. Ali ovi klinci pojma nemaju koristi reći nebitan si. Jeste vi svjesni da kad je on bio u VB, ja u VIP VB, vi ste neki imali 4 godine, 10, 20. A to je razlog kako ponašaš što je riva. Evo, sad kao... U, ti četak. Znači, svi osim Mikice se uticali na to kako ću ja ovdje imati učešće, to može da se promijeni. Ja znam da ja mogu na lepe oči i na, ne znam, da se šetam tu bez majice i da jedan, dva komentara dnevno dam da ću da ostanem verovatno do kraja. Zbog glasačkog tela, na osnovu 3-4 učešća u drugim realitima, zbog društvenih mreža, zbog toga što me otkrila velika Mira Adanja Polak, nije me otkrila... Lea Kiš, dok sam išao gladan da žderem u njenu emisiju kao većina vas pevača. Opet vređaš sve te pevače, opet, zato što si, opet, zato što tako, si jadan i smešan, brate. Tako, kao. Pozdrav. Tako pa ti, da... Pa ti isto tu Zoricu Marković ljubiš, a sada sve njene kolege popišavaš, govoriš o njoj. Ne sve, nego vas koji ste išli gladni. Sve su išli kod Lea Kiš, od Zorice do... Ali ona nije išla gladna. Ma da, nemoj, brate, kontradiktorno si to. Ajde, čujmo još čeko govoraš. Samo, na osnovu, ja mislim, što je i Miki ga guro, idi reci. Nije Miki. Miki mene ni jednom nije ma gurno. Ma ne danas, bre, peti, sedmi Sluši. Dan kad je čutao ko mula. Niko. A sprdao si se, okej, Miki se sprdao. Ironičan, jeste bio ironičan. Kao okay. Zato što on ne voli da ovaj ide da komentar. Da, ali htio je da ga aktivira. Pa sedeo je tu i govorio meni i Zvezdanu i Adamu. Prvom, smeje se i javljaj se zra Mika. Okej, sprdao se. A ja nisam sa njim u vezi jer ja li te reč progovorio. Ni sa njim, ni sa Mikom. Okej, Mikice, moja greška, bio si jako aktivan, Miki se sprdao. Ma ne radi se, brate. I također, razvalio si na zadruzi pevajući pesmu rođenog brata. Ali kriva je matrica, priznajem. Ne, brate, to sam navukao majmune ko što si ti da imaju to da se pokazuje svoje pravo lice. Navukao majmunčine kao što si ti, navukao majmune da imaš šta pričaj. Dobro, e pa prvi se tvoj tu drugar pored tebe lupo ovako laktom s drugim pevačima i smijali su ti se. Kako si otpeo, da znaš. Ajde čujemo još nekoga. Da, to je to. Bilal, ajde tebe čujemo, dobroveče. Tako je, trčao si do Zorice, ja sam te gledao i kao oko. Ajde, baci novac, ajde. Ne bacam novca, ne bacam novca, ozbiljno ti kažem. A prvi si sam rekao da si loše otpeo. Ja sam mogu da kažem... Nisi loše otpeo. Uroš je došao prvu noć u miru i onda je dečka gurno pa se petko... Fake is in the air, Marko Đurovski, fake Uzun Mirko. Pozdrav za Marko Đurovski. I hvala ti Tamara Tihomire, gledaš na sad, hvala ti što si ovo uradila, care moj. Neki su imali 4 godine. Hvala ti. I sutra na trening. Hajde ćemo Bilala. Bilal, dobro večer. Što je danas uradio